ovogodišnji turnir će biti jači nego prošle godine i to je ono što je jako interesantno. Složit ćete se, ko bi mogao bolje da najavi turnir VIP Beach Volley Lige u Zrenjaninu od Vladimira Grbića. Na nama je samo bilo da se i lično uverimo u reči proslavljenog odbojkaša. Čim smo stigli u grad na Begeju, shvatili smo da je Vanja bio u pravu. Finalni dan je tek počinjao, a 8 najboljih parova u muškoj i ženskoj konkurenciji bilo je spremno za finiš 7. ovosezonskog turnira. Bez ikakve sumnje, kompanija VIP Mobile i Odbojkaški savez Srbije učinili su veliki napor kako bi Zrenjanin drugu godinu za redom našao svoje mesto u ligaškom kalendaru. Ovog vikenda u Zrenjaninu se održava 7. turnir VIP Beach Volley Lige. Raduje nas što smo ponovo u ovom gradu, jer je to odbojkaški grad koji vezujemo za braću Grbić, a i prošle godine su ovde održani neki od najlepših mečeva. Na turniru će učestvovati 42 ekipe, 19 u ženskoj i 23 u muškoj konkurenciji. Vanja Grbić, omiljeni trener naših najmlađih posetilaca, vodit će školu odbojke tokom sva 3 dana održavanja turnira. Direktno sa evropskih iskušenja u Zrenjanin su stigle Marija Milošević i Milena Matić. Najbolji ženski dvojac imao je uzbudljivu internacionalnu turneju. Posle turnira u Turskoj i Švajcarskoj vraćaju se pune pozitivnih utisaka. U Turskoj turnir je dosta bio, mislim ne dosta, ali bio je nekog nižeg nivoa. Doduše i tamo se isto jako igralo, mi smo imali stvarno tamo teške mečeve, međutim uspeli smo eto, da dođemo do tog prvog mesta. Ovde u Švajcarskoj, eto, malo nam je falilo, igrali smo na razliku, ekipe su bile onako dosta jače i kvalitetnije nego ovde u Turskoj, ali eto, krivo nam je zbog te, eto, zbog tog drugog poraza, ali opet u drugu stranu videli smo da smo jako blizu i da nam jako malo fali da eto, dođemo do tog nekog Mastersa i da uđemo taj turnir. Na nekim turnirima se jako dobro pokazujemo, ovaj, mnogo drugačije. Nama dosta domaće prvenstvo znači za uigravanje i ovaj broj mečeva pred koji prođemo ovde, ali i u inostranstvo kad odemo definitivno, kad god stanemo na teren, mora da se igra punom snagom, mislim kao i uvek, ali tamo uvek ima neko ko može da nas malo više stisne i gde moramo da dižemo naš nivo igre konstantno. Iako im je ovo bila prva zajednička sezona, Marija i Milena na terenu funkcionišu besprekorno. Pred sobom imaju jasan cilj i na pravom su putu da u godinama koje slede postanu ozbiljna pretnja najboljim evropskim ekipama. To sad se u neku ruku završilo tako da smo izgubili od ovih Norvežanke. Mislim da je sledeći put kad bi se već igralo da bi mogli da ih dobijemo. Mislim da je samo razlika što više se kreću po tim turnirima i što imaju taj kontinuitet preko zime ovaj, da rade. Što mi, eto, mi smo ovu sezonu jako lepo izgurali pošto smo već u aprilu krenuli. I verovatno ćemo završiti krajem septembra, tako da mi smo ove godine stvarno super izgurali, ali jedino što nam fali jeste da posle tog septembra da nekako ostanemo i dalje na pesku, da održimo taj kontinuitet, ja mislim samo sa jednom godinom takvog rada da bi bili stvarno, da bi mogli da igramo sa svim tim ekipama. Evropski kvalitet potvrdile su već na prvom koraku. Bez većih problema savladale su tandem Simić-Frajtović i još jednom ušle u borbu za zlatnu medalju. Potom Nina Škarić i Aleksandra Aleksić sjajnom igrom dolaze do svog 5. ovosezonskog finala. Odmah posle njih, meč sa dosta uzbuđenja su odigrali muški polufinalisti. Ljubimci publike Miljan Kiković i Luka Guteša posle preokreta dolaze do velikog finala. Na kraju polufinalnih borbi, poslednju vizu obezbedili su lideri na tabeli, Stefan Basta i Lazar Kolarić. Kraj polufinalnih mečeva bio je znak da na teren broj 1 istrče najmlađi odbojkaši. Ovog puta su drugari iz Vanjine školice imali i specijalne goste. Njima su se pridružili članovi Handy Sporta i Udruženja Suncokret. Još jednom smo se uverili da je odbojka na pesku sjajan način za inkluziju dece sa intelektualnim poteškoćama. Od pre 5 godina, od kad sam ja ušao u ovu priču vezanu za školicu odbojke na pesku i odbojke uopšte, imao sam punu podršku Odbojkaškog saveza Srbije i VIP Mobile-a za ono što je bila moja aktivnost vezana za decu sa intelektualnim poteškoćama, odnosno decu specijalne olimpijade. Svake godine, evo, Zrenjanin je drugu godinu domaćin, druge godine dolaze deca sa intelektualnim poteškoćama. Neki od njih ćemo vidjeti večeras, to su nosioci medalja sa završene
završenih svetskih igara. Ono što nam je jako važno jeste da naša aktivnost dođe apsolutno do svih koji to žele. Da je ona potpuno dostupna, potpuno besplatna, a da je stručno vođena na način da deca ne postaju vrhunski sportisti, nego pre svega da je to zbog njihovog zdravlja, zbog prevencije, odnosno da bi ih inspirisali da nastave da se bave dalje bilo kojom sportskom aktivnošću. Šta smo rekli kako se pozdravljamo ovde? Sećate? Da. Ovo je sport koji čini da se ljudi druže kako? Zajedno. Tako je. Zajedno! Naši najmlađi odbojkaši su bili pažljivi na časovima. Nije im promakao ni jedan savet njihovog učitelja. A na kraju predavanja prepričali su nam sve što su naučili tokom boravka na peščanim terenima. Sa Vanjom Grbićem radili smo prste, čekić, meč. Čika nam je bacila loptu, mi smo čekić i vratili prstima. Radio sam čekić prstima i zajedno sa čekićem i prstima. Danas smo radili smeč, dodavanje, čekić, prste. Jutro smo imali turnir. Oni mi bace loptu, a ja serviram. Čekić, prsti i da mi Čika baci loptu, a ja da udarim čekić i da mu vratim prsti. Svidela mi se, naučila sam kako da primam čekić, loptu čekićem i da radim, da serviram loptu. Čika nam je bacio loptu i mi smo udarili i prstima i čekićem. Finalni dan je ušao u svoju završnicu. Kao i uvek, uvertira najvažnijim obračunima bili su dueli za treće mesto. Najpre su Teodora Trifunović i Gorana Mrđan obezbedili svoje mesto na pobedničkom postolju. A potom je u konkurenciji muškaraca isto učinio novosadski dvojac Siniša Antonić, Nenad Simeunović. Ubrzo je centralni teren bio pripremljen za ovo sezonski klasik u konkurenciji dama. Dve najbolje ekipe su treći put odmerile snage u finalu. Sa jedne strane Nina i Aleksandra, nasuprot njih Marija i Milena. Publika u Zrenjaninu je uživala u sjajnim potezima, da bi na kraju posle dva odigrana seta dvojac Matić Milošević naplatio iskustvo stečeno na inostranim turnirima. Došli smo ovde, moglo bi se reći malo i umorne, ali prosto zadržali smo tu agresivnost koju smo tamo koristile i eto, takvom nekom igrom došli do zlata. Ja tek mislim da će to što smo pokazali u inostranstvu, da će tek naša igra da se pokaže. Mislim da smo još uvek malo umorne od puta i od svega i da još nije to kako bi trebalo da izgleda, ali mislim da će za par dana, malo samo kada se odmorimo, da će doći sve na svoje. Kraj dana je kao i uvek rezervisan za muško finale. Standardni učesnici Stefan Basta i Lazar Kolarić dočekali su dvojac Kiković-Guteša, formiran tik pred početak zrenjaninskog turnira. Razumljivo, iskustvo je bilo na strani ekipe u narandžastim dresovima, pa su posle samo dva seta i 35 minuta igre došli do šeste titule u sezoni. Prezadovoljan sam stvarno rezultatom. Imali smo malo kiks u toku turnira gde smo izgubili od Antonića i Simeunovića. Uspeli smo se odmorimo te večeri i da danas završimo maksimalno. Mislim da smo odigrali dosta dobro u finalu, da smo imali tu neku našu igru prepoznatljivu, da kažem. Čestitao bih sigurno Miljanu i Luki na dobrom turniru i na finalu i okrećemo se narednim izazovima. Svečana ceremonija dodele pehara i medalja bila je sjajna prilika da pozdrave osvajače medalja na specijalnoj olimpijadi održanoj u Los Angelesu. Aplauzi za Valentinu, Ivana, Natašu i Borislava bili su najlepša uvertira za defile najboljih ekipa na sedmom turniru VIP Beach Volley Lige održanom u Zrenjaninu. Grad Zrenjanin poznat po odbojkaškom sportu i zbog toga je najviše i težio. Čekali smo dugo, možda i najviše dugujemo zahvalnost našem sugrađanu Vladimiru Vanju Grbiću koji je iskoristio moment prve slobodne, ja kažem slobodnog rada, da možemo i nadamo se da više ne ispuštamo organizaciju. Tako da svaku sledeću već počinjemo sa pripremama da budemo još bolji domaćini. Od Zrenjanina se opraštamo samo do naredne sezone. A Vojvodina ostaje baza naših odbojkaša i naredne sedmice. Ekipe se sele u Sombor, gde će se od 14. do 16. avgusta održati pretposlednji turnir u sezoni.